Kanal Eksplozije vam prikazuje. Zadrugari očekuju žurku, ali im je veliki šef priredio veliko iznenađenje. Evo o čemu se radi. Burna noć u najavi. Iako su gledaoci televizije Pink navikli da utorkom uveče u zadruzi prate žurku, ovog puta će sve biti drugačije. Naime, zadrugare će ove noći pitanjima rešetati ni manje ni više nego stari zadrugari. Nema sumnje da mnogima neće biti ni malo prijatno kad se budu suočili sa pitanjima bivših cimera sa kojima nisu bili u dobrim odnosima, a u Beloj kući večeras sledi haos kao i brojne neočekivane situacije, iznenađenja koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Večerašnju emisiju Stari zadrugari pitaju vodi Dušica Jakovljević, koja je od nedelje ponovo na malim ekranima. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.